ovamo. Ajde, pažljivo. Evo ja ću da otključam vrata. Daj ga. Jao bre, Ilija, šta mi priređuješ? Ajde, polako. Evo da otključam. Kuda? Evo ovde. Ova vrata. Ajde tu. Čekaj da... Jadni gosponika. Budi dobar, odmah se vraćam. Jesu li to anđeli? Ma kakvi anđeli, crni, Ilija, koji anđeli? Pa, ovi u belom. To su bolničari, ovi što ste doneli. A gde su me to doneli, Garac? Adresa? Molim? Gde stanujete? Oblakovska, 15, kod Golubovića, trenutno. Garac! Evo, Potpišite. odmah. Zašto ja da potpišem? Pa neko mora, gospodine, već 2 sata se vozi kam. Dobro. Garac! Evo, odmah. Garac! Doviđenja. Doviđenja. Garac! Ma molim. Jesam li ja to stvarno živ? Šta se dogodilo, gospodine? Izvinite. Zlo, gospođo, zlo. Pa mogu li ja nešto da pomognem? Jednu kafu, ako biste skuvali. Za vas. Jeste nikako da popijem kafu ceo dan. Evo, stalno me nešto prekida, a navikao sam. I za komšiju Iliju. On je već dobio što treba. Pa šta sam to dobio, Garac? Sve što treba, Ilija. Znači jednu kafu. Molim vas. Garac, gde sam ja? Ti si gde treba. A gde sam bio? Kod popare. I šta sam dobio? Dobio si injekciju. A pare? Dobit ćeš i pare, Iko. Sad si dobio injekciju za srce i pilule za pritisak. Od opare. Ma ne od lekara, a u bolnici, čoveče. Pa sam ja to sad, Garac, u bolnici? Ne, Iko, ti si kod svoje kuće, u bolnici nema mesta. Ajde, smiri se malo, smiri se. Ile me grli, ile me ubi. Ilija. Ne daj drugoj da me ljubi. Smiri se.